Vodim vas na kanjoning, na reci Tribući. Ovo je nerealno. Ovo je nerealno. Jel me zezaš? Ne znam da sam bio u životu na nekom uzbudljivijem mjestu. Ajmo, Bože pomozi. Jesam budala! Maštam o tome da posjetim jedno mjesto u zapadnoj Srbiji i konačno je došlo vreme da sebi ispunim tu želju. Vodim vas na kanjoning, na reci Tribući u okolini Ljubovije. Još veća čar je u tome što me na kanjoning vodi čovek koji je proputovao ceo svet, doživeo bezbroj avantura, jedan od svetski poznatih fotografa, Predrag Vučković. On me čeka u selu Gornje Košlje kod Čika Milana. I evo me u selu Gornje Košlje, ovde kod Čika Milana me čeka Peđa. Ja sam na Instagramu našao Extreme Canyoning stranicu. Otkud Peđa Vučković u Extreme Canyoningu? To je možda i najlakše pitanje koje možda postaviš, pošto moj ceo život je nekako bio ekstrem, pa ekstrem ovo, ekstrem ono i došli smo do Extreme Canyoninga. Ajmo za one koji ne znaju šta je kanjoning. Hajde objasniti nešto onako nekim kratkim crtama šta je kanjoning. Mi se spuštamo kroz kanjone, znači rečne tokove koji imaju svoje prepreke u obliku vodopada, kamenja, drveća i tako dalje. To je miks nekoliko različitih sportova i onako alpinizam, plivanje, ronjenje, skup veština koje su potrebne da se tako nešto prođe. Mi idemo u kanjon reke Tribuće. Tako je. Šta nas očekuje? Očekuju vas prelepi vodopadi, ambijent koji nije za široke narodne mase, ambijent koji je, da kažem, mi volimo da kažemo za privilegovane i ne mogu ljudi da dođu tu sa punim autobusima i nije za velike grupe ljudi. Koliko je zahtevno to? Svakako je zahtevnije od nekih uobičajenih fizičkih aktivnosti, ali mi ćemo sa vama uraditi jednu obuku, pripremit ćemo vas isto kao što radimo i sa svim našim klijentima i u suštini svako to može da prođe. Da bi ja bio siguran, možeš li mi reći koliko si ti puta do sada bio u kanjonu? Ove godine. Ne mora ove godine, ukupno u svom životu koliko si bio puta u kanjonu, ovom kanjonu reke Tribuće? Pa blizu 50 puta, recimo. Znači u sigurnim smo rukama. U sigurnim ste rukama, o tome ne treba da razmišljaš. Koliko si mesta po Srbiji obišao, s obzirom da dosta toga fotografišeš? Od prošle godine do sada sam obišao oko 200 mesta širom Srbije zbog mog projekta koji sam radio, koji se zove Srbija iz drugačije perspektive i bit će jedna fotomonografija koja će zaista predstaviti Srbiju iz potpuno drugačije perspektive. Kada očekujemo monografiju da izađe? Sad odmah. Za tebe. Znači, to je ekskluziva. Ovo je jedan od prvih primeraka koje sam uzeo iz štamparije i bit će mi zadovoljstvo da ih poklonim tebi. Knjiga predstavlja 200 lokacija širom Srbije. Od toga je 70% nekih poznatih mesta, 30% apsolutno mesta za koje vrlo malo ljudi zna i kao što sam naslov kaže, predstavit će Srbiju iz jedne potpuno drugačije perspektive. Zauzimat će posebno mesto u mojoj dnevnoj sobi.
Peđa, pored mojih kamermana, ko još ide sa nama? Ko su momci? Sa desne strane je Milan, momak koga poznajem mnogo dugo, prošli sve i svašta, ronimo zajedno skoro 20 godina, počeli smo kanjone 10 godina unazad zajedno, tako da apsolutno poverenje. Bane, jedan od, da kažem, mlađih naših članova, ali najpouzdanijih, čovjek koji je u GSS službi na poprilično zasluženom mestu, u samom vrhu i onako apsolutno poverenje u svaki minut i svaki korak proveden sa njim. Da li može da se desi da ne odem u kanjon? Vrlo lako može da se desi, čak i ti. Da. Šta je razlog da neko ne ode u kanjon? Evo ovako, prvo je ono što smo već razgovarali, znači ne sme niko da se plaši uskog prostora, mora da zna da pliva, ne sme da se plaši visine. To su neke osnovne stvari koje su potrebne za prvi korak prema kanjonu. Ja verujem da i neko ko se ne boji visine, kad dođe tamo da se spusti, sigurno se malo i uplaši. Pa, ovo je definitivno ekstremna aktivnost, adrenalinski sport i budi siguran da i oni najhrabriji i najspremniji uvek osete to nešto. Ali valjda je to i neki cilj, a dobro je da svi imamo neku vrstu straha, jer strah nas ograničava da ne pređemo granicu koju ne bi trebali da pređemo. Ovdje ćemo da radimo trening. Bane je već postavio. Bane je već sve pripremio da ne bi gubili vreme, da bi što više vremena proveli u kanjonu. Tako da, vaš kanjon počinje od ovog momenta. Bane, slušamo te. Šta treba da radimo? Počet ćemo trening, sada ćeš staviti šlem na glavu, podesit ćemo ga lepo i do kraja avanture, sve dok radimo, sve dok smo u nebezbednom području, nema skidanja. Nema skidanja, okej. Bezbednost na prvo mjesto, da. Kao i uvek. Kao što sada stojiš na ravnom, tako će i sve u kanjonu biti postavljeno da se ti opremaš na bezbednom prostoru. Dole je nebezbedno, ovdje je bezbedno, ovdje se opremamo. Opremamo se tako što uzimamo piranu u jednu ruku, uže uzimamo u drugu ruku. Pošto si desnoruk, trudi se da ti uže uvek bude sa desne strane. Tako ćeš najlakše zapamtiti. Praviš ušicu od užeta, provlačiš kroz piranu, provlačiš kroz karabiner, zatvaraš karabiner. Zavrćeš karabiner do kraja i vraćaš nazad pola kruga. Dobro. U tom trenutku si skoro spreman za spuštanje. Zatim, želimo da zategneš ovaj višak. Verovatno ćeš u većini slučajeva od nas čuti da ti kažemo nahrani piranu. Uhvatit ćeš donji kraj užeta, podići gore i spustiti dole. U redu? Ova sprava funkcioniše i kočite uz pomoć trenja. Uže se lomi ovdje, lomi se ovdje. Ti ga držiš u svojoj ruci, jedna ruka drži uže i nalazi se iza kuka na dupetu. I ja ovdje stojim. Kad kažem stojim, nije mi potrebna nikakva snaga. Držat ću ga sa dva prsta samo i ja i dalje stojim. Druga ruka ti ide ili ispod svega na uže ispod pirane ili na uže iznad. Ono što je bitno je da tvoja desna ruka, da njom nikad ne puštaš uže. Levom možeš, desnom ne možeš. Ukoliko pustim desnom rukom uže, ja se krećem. Spuštamo se tako što polako popuštamo uže kroz ruku. Dobro. Znači polako popuštamo i time kontrolišemo brzinu. U trenutku kada budemo prešli iz horizontalnog u vertikalno, želiš da ti noge budu u tom položaju da ih u svakom trenutku vidiš ispred sebe. U tom trenutku tu si ti zapravo stabilan. Ukoliko noge ostanu ispod tebe, skliznuće ti, udarit ćeš se. Ukoliko ostanu iznad tebe prevrnut ćeš se iznad. Znači zato tu negde kad vidiš stopala, to je tvoj idealan stav. Ja ću ti sada ovdje pokazati u narednih par metara pa ću se vratiti da prođemo još jednom zajedno. Ok. Može? Može. Pitanja? Nema pitanja. Super. Iako mi imamo puno poverenje u sve što ti radiš i u naš trening i tako dalje, neko će uvek biti na kraju užeta dole i držat će ti za svaki slučaj. Jasno. Znači ako ti sve pustiš, taj neko će preuzeti uže, zategnuti i tako je, zaustaviti se. ukopčati te tu u mestu i ti ne ideš nigde. Dobro. Koliko uže može da trpi? Težinu neku? Mnogo više nego što mi svi zajedno možemo da stvorimo. Odlično. Znači rekli smo da noge uvek vidim ispred. Tako je.
i hodaj polako, korak po korak. Znači, Bane, sad se vraćam nazad i sad će moji kamermani da probaju, jel? Tako je. Ajde da vidimo kako će se oni snaći. Kanjoningom se bavim jedno, pa možda 10-12 godina, tako nešto. I šta se tebe predstavlja kanjoning? Ubedimo najlepšu planinsku akivu. Doslovno jedna velika strast koju jedno čekam da se vratim svaki put. I koliko često boraviš toku godine u kanjonima? Pa ne znam, mislim da mi 80 puta u toku godine bilo najviše da sam ušao u kanjon. Ovo nerealno izgleda. Peđa, ja sam gledao fotografija, ali nijedna fotografija ne može da opiše ovo što ja vidim ispred. Ali ti još ništa ne vidiš. To moraš da znaš. Znači ti ćeš vidjeti pravu lepotu kad uđemo unutra. Moram da kažem da se onako u meni budi neki adrenalin, ne znam koji je to osjećaj, ali sam veoma uzbuđen i jedva čekam da krenemo. Dobro, i samo ću ti reći, današnji uslovi su malo neuobičajeni, jačina vode i sve ostalo, tako da spremi se za baš ekstrem akciju. Ajmo ljudi, krećemo, avantura počinje. Radovan je izazvao avanturu, mi smo prihvatili izazov, tako da od ovog momenta idemo tamo. I kao što je Peđa rekao, vreme je da naša kanjoning avantura počne. Postavlja se uže koje je zakačeno za ankere u steni i sa ovog mesta kreće naše spuštanje niz prvi vodopad. Ovo je nerealno. Nisam ovako zamišljao. Hoće, idemo! Opa, može, tako je. Kakav mi može kome? Nije klizalo toliko. Kakav je prvi utisak? Prvi utisak je sjajan. Zato ima straha prvi utisak, ali nije klizao. I ko je rekao da sad nema dalje, nema nazad? Nema nazad. Nema nazad, ajmo. Opa! Opa! Ovdje drugi deo je bio dosta klizav. Ali prvi vodopad ili bul, kako se zove, prošao. Slobodno! Ajmo dalje! Ovo je nerealno, majke mi, ovo je nerealno. Ne znam, samo je se čuje ton, a sve vreme ovaj vodopad pada na tebe, ne može da izađe. Ovdje. Tek sad po prstima osjeti koliko je hladna voda. Prvo nisam osjetio od ovog modela, ali rukama je sad već hladno. Dobro, nek smo krenuli!
Ovo je nerealno. Ovo je nerealno. Ide uđe. Reka Tribuća nastaje od više izvora na planini Tornička Bobija. Ako pogledate ove ogromne i strme litice koje je ova mala reka godinama brusila, shvatit ćete da je njena snaga daleko veća nego što na prvi pogled izgleda. Ne znam jesam nekad ovako nešto doživeo. Uopšte ne možeš da se orijentišeš gde si. Voda pada na tebe, ogromna količina. Neopisivo, ne znam. Upogobiš se u momentu kada si ispod te vode. Ali i dobar osjećaj kad konačno prođeš ovu ludicu. Dobro. Opa, ovdje plivamo. Ovdje duboko. Plivamo. Aha. Ove se nisam nadao. Evo. A ovdje je reka Tribuća napravila najbolji tobogan na kojem sam ikad bio. Samo kad sam ostio da mi ovdje ušao nazad, znaš? Ojoj, daj me jel me zezdaš? Ne idem ja sledeći! Iza tebe sam. Ne idem ja sledeći! Da. Jel me zezdaš? Daj me. Bitno je napomenuti da su stene potpuno glatke i niko od nas nije zadobio ni jedan udarac, iako možda ne izgleda tako. Jel ima ovdje kad mjesta za odmor ili je samo gas? A bi ti da se odmoriš? Neću se odmoram, idemo dalje. Biće malo mjesta i za odmor. Ekipa raspoložena! Ovako, sada Radovanu zatvaramo vodu. Očekujemo da vodopad koji je već uveliko jak bude još jači. On u suštini ne zna šta ga čeka sada. Evo ga, krenuo je lagano. Radovane, gdje si? Idemo! Jesmo zatvorili, jeste, a? Opa! Nismo. Ajoj! Ne puštaj desnu ruku!
Bane pušta vodopad. Bane pušti vodopad. Kreće voda. Sad mi, jel? Peđa i Bane su svojim telima zagradili tok reke i smanjili količinu vode koja se sliva niz vodopad. Čekaju pravi trenutak kada će svu tu vodu pustiti na moju glavu. Ajde, idemo sad. Idemo, ustaj. Evo je voda, stiže nadvore voda. Ovo je nerealno, ljudi. Nerealno je, svašta sam očekivao. Ali ovako nešto ne. Ne znam da sam bio u životu na nekom uzbudljivijem mjestu. Svaki osjećaj proradi. I strah, i panika, i uživanje, lepota prirode. Nestano, sve se pomeša. Za sada je genijalno. Čekam ostatak ekipe, verujem da pravimo pauzu pa nastavljamo dalje. Otkud fotograf u ekstremnom sportu? Pa, ja sam u stvari prvo bio u ekstremnom sportu, a bavio sam se fotografijom. A sad sam malo manje, da kažem, smanjio ekstremne sportove, a fotografija je preovladala. Aha. I koliko dugo to traje? Kad si počeo se baviš fotografijom? Ja se bavim fotografijom ceo život. Tako da to nije došlo preko noći, već onako od malih nogu i korak po korak. Ja sam gledao tvoje fotografije, stvarno su bez teksta i nerealno je reći najbolja fotografija, to ne postoji. Tako. Ali me zanima neka lokacija ili neki događaj koji si fotografisao, a na koji si najponosniji. Pa, svakako ja volim da istaknem Red Bull Stratos i skok sa ivice svemira, to je nešto što je slično ovom skoku. To je nešto što je, da kažem, u svačijoj karijeri nešto što se ne ponavlja 2 puta u životu. Tako da svakako sam na to vrlo ponosan. Znam da si boravio, da bi došao do neke dobre fotografije, boravio si u nekim ekstremnim uslovima. Od Rusije, znam, Antarktika, ali da li ima nešto što ti je bilo najteže, što ti je najteže palo? Pa, svakako ima dosta nekih situacija u kojima sam se našao da je trebalo brinuti o svojoj bezbednosti, o bezbednosti drugih ljudi i napraviti fotografiju. Vrlo često je odgovornost velika, odeš na neko takvo mesto i imaš možda nekad 1 sekundu da napraviš fotografiju i onda sama ta pomisao da je sve to onako pod pritiskom u stvari stvarati jedan poseban osjećaj, ali u takvim situacijama ja se najbolje snalazim. A sigurno bih izdvojio Antarktik, ekspediciju od 35 dana na Antarktiku, spavanje u šatorima, ekstremno niske temperature, penjanje jednog od najviših vrhova Antarktika, base jump skok sa toga. To je nešto ovako ukratko što je možda najekstremnije što sam radio. Kažeš ekstremno niske temperature, koliko je to ekstremno niske temperature? Pa najviša temperatura je bila -18, najniža -35 sa vetrom. Mi smo spavali u šatorima, znači nema normalnih životnih uslova. I ja se moglo spavati u šatorima? Pa prvih par noći ne, a posle toga te izmori i ta hladnoća i sve, spavaš kao beba, nema problema. Ali tu preovladava dobra oprema i znači priprema. Ja sam 6 meseci se pripremao samo za tu ekspediciju, svaki dan, ceo dan. Ti si, kako kaže se, oficijalni fotograf Red Bulla, jel? Jes. Jedan sam od nekoliko international Red Bullovih fotografa za ceo svet. Zahvaljujući Red Bullu, koliko si proputovao zemalja? Da li znaš broj? Znam, vodim evidencije zato što radim dosta nekih motivacionih govora, tako da vodim te neke evidencije, tako da 75 zemalja samo sa Red Bullom sam obišao, godišnje u proseku radim od 20 do 25 zemalja, naravno sve to pre ove neke grupe situacije. Imao sam godišnje preko 100 letova avionom, od 2005. godine sam promenio
preko 800 hotela. S obzirom da znam da se baviš još nekim ekstremnim sportovima, koji su to koje intenzivno treniraš, kojima se intenzivno baviš, a da si ponosan nakon njih, da uživaš u njima? Podvodna fotografija, ronjenje, to su neke stvari koje onako volim da radim i koje me potpuno ispunjavaju. Neke podvodne fotografske tehnike koje kreiraju potpuno neki drugačiji svet i tako dalje. Ono što mi je jako bitno, što bih hteo stvarno da istaknem, ja sam prezadovoljan što si ti poveo svoju ekipu danas sa nama i što su oni osetili delić mog posla kada treba da snimaju, da fotografišu u nekim situacijama koje to nisu svakodnevne i uobičajene. I nadam se da su osetili barem delić tih stvari kada ti treba da brineš o opremi, o svoje bezbednosti i da na kraju izađeš i izneseš ovu emisiju koju ćemo mi sutra gledati. I meni je srce ogromno zbog toga, ali ne znam da su oni oduševljeni zbog toga. Pa to ćemo vidjeti, gledat ćemo kroz materijale koje su napravili, tako da onako vrlo sam ubeđen da će to biti kako treba. Za sam kraj imamo jedan, da kažemo, spektakularan vodopad. To je inače jedan od najvećih vodopada u ovom kanjonu. To je nekih 20 metara. Kako se spuštate? Idete desno i imate jednu malu pećinicu pred kraj. Stanete nogama, pećinica, karabine rozšapite, skočite u vodu. Aj, druže. Koja je dubina dole? Nema previše. Nema previše, znači oprez, da? Ovaj to. Opa, još ovaj to je to, je li tako? Tako je. Idemo još malo! Smatram da svako od nas treba da ima neki vid hobija ili neko mesto gde treba da se isključi od svega i gde treba da stane sve u njegovoj glavi, svaka svakodnevnica, stresna posle situacije. To je mesto gde sve stane, ceo moj život prethodni stane u jednom momentu i to je totalni mir nagrad za to. Traži od mene sad da skočim ovde. Ima visina nekoliko metara. A najviše čega se bojim, to su skokovi u vodu. Tu, a? Ja sam se uplatio! Ne vidim vredi gde treba skočim, čoveče. Ispod vodopada skačim i tu treba da skočim dole. Ajmo, o Bože pomozi. Jesam budala! Veći mi je strah bio skočiti ovde u vodu nego spustiti se od gore. Do kraja je ostalo još nekoliko lakših prepreka koje smo savladali bez većih poteškoća. Veliki problem nam je predstavilo gubitak jedne kamere koja se otkačila sa ruke kamermana ispod poslednjeg vodopada. U tom trenutku na njoj je bilo 58 minuta snimljenog materijala. Nakon 15 minuta Milanovog ronjenja u potrazi za njom uspeo je da je nađe, a našoj sreći nije bilo kraja. Shvatili smo da ćemo ipak imati epizodu.
tek kad dođete na ovako mesto, vidite u stvari kakve su to prirodne lepote koje Srbija ima. Hvala Peđi, hvala njegove ekipi što me dovela na ovo mesto, jer nijedna fotografija koju sam gledao ne može da dočara ono što čovek vidi kada dođe na ovako mesto. Javite im se, proživite avanturu koju sam ja, verujem da ćete je pamtiti cijelog života. Ovo je nešto najekstremnije što sam ja do sada doživeo, a verujem da ću se uskoro opet vratiti. Vidimo se uskoro u nekoj novoj avanturi. Kakav taksi, a brat? Kidamo. Isti Pa ljudi. mi već jedan ovakav, ne zato što smo htjeli, nego da smo morali. Hoćeš za Beograd? Ja ću peške.